O, sine moj! Ljubi tatu malo, ljubi tatu. Ujebem, tu jebem, tu. Jebem ti konje. Dobro je. Bravo. Ne, voy a estar pensando, voy a pensar, voy a ya podrán empezar las personas. To! Sada možda povrgimi za pinčeta u Karlovac. Ovdje je život kao mlekno. Teso, ovo u Americi nema, sine moji. To nema tamo. Ovakvi buzove. To nema tamo. Sve u centar. Gledaj tebi kući, ali gledaj ti život. Daj sam pošao. To je. To je. Istine da ti teši. Ljubi tatu, ljubi tatu. Tu. Da pogreši. Manje me dosta. Nije bre, sledi bre. Manje Pogreši. sledi bre. Danas su budale. Aj povraći malo. Možeš ti se rokove, zbjegi me rokove. Manje bre. Taj labo je bolje bolje labo. Ne bre, čovjek ima tamo za pare. Da je izdamo to u Ameriku. Gorice, napiši tamo komentar za kuma. Imaš kuma lepo, da ga A ljubiš. gdje će izbaciti posle ovo? I posle imaš izbacu. Ovo to izbacio već. Odmah ide. Gdje ne možeš bio moj telefon? Ne. Vidimo oko. Mira moje. Ma ide Igor, sad nam bre Igor. Ajde kura bre, koji ti moj? Treba si blesi. A njemu sme zinat je bio do uka. Ljubi tatu, ljubi tatu. Ma baš.